Dragan Vesović, izvolite. Hvala gospodine predsedavajući, uvaženi gospodine ministre sa saradnicima. Evo jedne sednice gde pričamo o dve tačke dnevnog reda koje po prvi put imaju smisla i logiku da budu u objedinjenoj raspravi. Do sada smo svašta imali u objedinjenoj raspravi, ali ovo su dve teme koje su vezane za medicinu i koje s te strane podržavam, eto, taj korak koji je načinila Srpska napredna stranka da objedini ono što je objedinjivo u jednu temu. Druga stvar, kako ja volim da kažem, mesto gde počinje struka jeste ono mesto gde prestaje politika i koliko sam, slušajući izlaganja svojih kolega, mogao da čujem, svi se više manje slažemo sa ovim zakonom, i prvim i drugim, i ubeđen sam da će u danu za glasanje možda i svi narodni poslanici koji budu prisustvovali, a za Srpski pokret Dveri mogu da kažem sa sigurnošću, podržati oba zakona. No, da nije sve ovako lepo, potrudio se i juče i gospodin državni sekretar, a i danas gospodin ministar u nekoliko navrata, da obrazlažući ono što je meni apsolutno prihvatljivo i političkoj opciji koje je ja pripadam, nastavite, kolega Vesović. Hvala, gospodine predsedavajući. Ja se zaista trudim da uvek kolege u izlaganjima slušam i nisam u grupi onih koji dobacuju s mesta, tako da sam zahvalen kolegama koji mene slušaju. To su neke stvari koje valjda čovek kad je mlad stekne u kući. Dakle, potrudili ste se, gospodine ministre, i vi danas i juče, gospodin državni sekretar, da u jednu temu koja je meni apsolutno prihvatljiva i za koju kažem i ja i pokret kome pripadan će glasati, ubacujete nešto što je meni neprihvatljivo. Ne mora da bude tu lično meni, nego verujte da u Srbiji ima i građana koji vrlo loše reaguju kada se nešto radi po direktivi Evropske unije. Ovaj zakon i jedan i drugi treba građanima Srbije. Nemojmo da ono što treba nama bude nama po direktivi. I potpuno je nepotrebno, to ste par puta istakli juče, gospodin Vicko, isto par puta istakli. Ja sam juče rekao, posle tog sastanka, pošto imam sreću ili nesreću, a u ovom slučaju je sreća u odnosu na kolege druge koje nisu mogli da slušaju dodatna objašnjenja i na odboru za zdravlje i porodicu, ja sam to juče rekao isto u neformalnom razgovoru, dakle ne mislim da je to mesto, naravno vaše pravo je da kažete, naše je pravo da vam zamerimo što ste to rekli i mislim da na tome ova naša diskusija treba da ostane. Nego da se ja vratim da progovorim koju i o zakonima. Pošto jesam čovjek iz struke, ali ne mislim da sve znam, ovo su zakoni koji su apsolutno visoko naučno stručni. Tako da ja sam onda kao osoba koja je odgovorna, koja je imala dovoljno vremena, i neko je to od kolega spomenuo da je zakon ušao u proceduru krajem decembra meseca, tako da smo imali vremena da se pozabavimo sa zakonima, potražio pomoć od ljudi koji su od mene stručni i konsultovao kolege iz grada Kraljeva o tim pitanjima. Što se tiče zakona o transfuzijskoj medicini, ja sam juče gospođi Nadi rekao da sam obavljao razgovore sa transfuziolozima Zdravstvenog centra Studenica u Kraljevu i oni su rekli nešto što je mene učinilo radosnim, da su i u toku izrade tog zakona imali blisku saradnju sa gospođom Nadom koja je iz uprave za biomedicinu i mislim da to treba da bude primer rada za u buduće. Da se konsultuju ljudi od struke da bi doneli nešto što je pitanje struke. Tako da Srpski pokret Dveri u vezi tog zakona nije čak podnosio ni jedan amandman. Pravno se zakonski reguliše jedna oblast koja treba da se reguliše, koja nosi niz ozbiljnih pitanja i sve ono što sam čuo i juče i danas u izlaganju gospodina ministra i u izlaganju naših kolega je nešto što apsolutno mogu da
podržim. Malo ću se više pozabaviti zakonom o biomedicinski potpomognutoj oplodnji, jer to je tema koja je i narodu i meni kao čoveku iz struke, ali prvenstveno kao čoveku iz naroda mnogo bliža. Potpuno se slažem sa gospodinom ministrom i onaj deo vašeg izlaganja koji ste, eto moram da kažem kolegama iz Srpske narodne napredne stranke, koji ste pročitali. Evo vidite, nije sramota kada i ministar čita, ja ne sumnjam da je on to znao da nam kaže, sigurno da je znao, ali je hteo u kraćem vremenskom intervalu da nam kaže nešto više. Vremenom ograničen, često se zamera, gospodine ministre, ako neko iz opozicije nešto pročita, to mu je napisano. Ne znam na kom mestu. Ja znam da ste vi to rekli, svako objašnjenje je bilo usmeno i zahvalan sam vam. I posebno se slažem sa onim delom koji govori da ovo nije jedino pitanje i jedina stvar koju možemo da uradimo, da jedno od ključnih pitanja užasnog demografskog stanja u Srbiji rešimo. To ste jedan poseban akcenat u vašem izlaganju rekli, tako da ovo jeste jedna mala kap koju moramo da uradimo, ali hiljade drugih stvari uradimo i o tome će treba da radimo i o tome će pričati kolege koji će posle mene da govore. Što se tiče pitanja surogat majke, mi smo apsolutno u Srpskom pokretu Dveri podržavamo zakonsko rešenje koje je kao takvo podneto i predloženo. Dakle, to pitanje surogat majke, tu se ne slažem sa mnogim kolegama koji imaju drugačije stavove, naravno svako ima pravo da i iznese svoj stav i da ga brani. Mi mislimo da je predloženo zakonsko rešenje dobro i mislimo da ono što se predlaže u građanskom zakoniku, koji ste opet nakon toga spomenuli, ja sam shvatio da ste ga spomenuli ne u smislu da bi ga promovisali, nego da ga predstavite onima koji imaju drugačije mišljenje od mog i ono koje je zakonu predloženo kao mogućnost da svoje mišljenje probaju da iskažu i na neki način artikulišu. Šta većinu običnih ljudi interesuje kada je u pitanju zakona biomedicinsko potpomognutoj oplodnji? Interesuje ih kako savremena medicinska dostignuća mogu njima da pomognu da ostvare ono što, nažalost, prirodno ne mogu. Zato je na prvom mestu po meni pitanje odgovornosti i ustanova i pojedinaca koji će te procese sprovoditi. Zato sam i ubeđen da ste vi kao podnosila zakona i ljudi koji su radili na izradi tog zakona i najveći deo zakona tome posvetili i to je apsolutno sa moje strane i stanovišta Srpskog pokreta Dveri pozitivno i nešto kako i treba da se radi. S obzirom da biomedicina strahovito brzo napreduje, da svi ti tehnološki procesi koji će moći da se upotrebe u smislu pomognutog proširenja porodice strašno brzo napreduju, čini mi se da je možda u jednom momentu, zato ćete i naći tamo, doći će ka vladi Republike Srbije i ka odboru i ka ovoj skupštini neki amandmani koje smo mi pisali, koji su čisto tehničke prirode. Dakle, zakon je, po našem mišljenju, vrlo dobar, ali amandmani su neke stvari hteli da poprave. Moramo standarde apsolutno jasno da propišemo. Ono što ste rekli da više neće morati da se obnavlja, ja ću je nazvati licenca, što je apsolutno pozitivno da bi se sačuvala i finansijska sredstva je dobro, ali da će kontrole biti češće po standardima koje ćete vi propisati, standardi apsolutno da budu propisani, ali da mere kaznene politike koje ste tamo predvideli, a koje su različite normalno po važećim zakonima za privatne preduzetnike ili šta ja znam za ustanove, čini mi se da je u jednom momentu mogao da bude ostavljen rok da se neke greške koje mogu da se isprave, a standardi možda nisu, malo koriguju. Uostalom, to će biti tema kada bude o amandmanima. Treće i ne manje važno pitanje jeste pitanje zloupotreba koje se mogu dešavati, a koje možda mi iz ove perspektive još ne možemo da vidimo, jer zakon još nije zaživeo, a koje će nam vreme koje pred nama bude, u kome zakon bude
funkcionisao pokazivati. Čini mi se da je tu uloženo dosta truda da se sve eventualne zloupotrebe svedu na najmanju moguću meru i u tom smislu doživljavam i ono što smo pričali o surogat majkama. Ono što ne samo vi kao ministarstvo za zdravlje i ne samo vaši saradnici u ministarstvu i uprava za biomedicinu mora da radi u budućem periodu, nego što ćemo morati i mi kao građani, dakle i oni koji su u skupštini, da u narednom periodu otvore malo više oči, jeste da pratimo sprovođenje svega ovoga. Jer ako ovo što je apsolutno dobro ostane samo neko slovo na papiru, neće nam valjati ni trud koji ste i vi uložili, eto da kažem neskromno, i mi koji smo se potrudili da možda kroz neke diskusije više o ovome saznamo, neće nam biti dovoljno, jer oni ljudi kojima ovakav zakon treba da pomogne, kažem, neće biti zadovoljni. Samo je jedan mali korak ovaj, uvek da bi čovjek napravio hiljade koraka mora da napravi i prvi, da nešto što se zove užasna demografska slika u Srbiji, nešto što se zove mogućnost da nas u određenom vremenskom periodu nema, popravimo. I svi oni razlozi koji ste rekli, i ostvarivanje nekih profesionalnih ambicija, i odluke da se rađanje obavlja u poznim godinama, i odluke porodica koje, Bogu hvala, mogu da imaju dete, a da ostanu na malom broju dece. Svi su to faktori o kojima trebamo kao ozbiljna država da razmišljamo, a čini mi se da donošenje ovakvog zakona, koji ponavljam jeste u interesu Srbije, a ne po direktivi Evropske unije, jeste prvi korak, prvi ozbiljan korak koji pokazuje ozbiljnost države i nečega gde može i različite političke opcije da se slože, jer Bogu hvala, u pitanju je struka, a ne politika. Hvala vam.